Valeri Dimovska nam dolazi iz Skoplja, iz Makedonije, ima 24 godine, u timu Đorđa Davida, pesma Vukovi, Emina, ali ovo je obrada, ne originalna verzija. Konkurencije ja volim kada on mene se krade, volim ljubav sa vukovima da me raznesu na sitne komade i da me dijele sa kumovima. Ja volim samo kad ljubav je bog, sama je najbolje serviram sto s vukovima. Tako je, tako je. Među zvijerima ne krijem svoj pogled, ni noš u leđima, da Bog da dušman i ja nemam suze. Ima da vas napijem, radujte, radujte se, ispala sam iz vaše konkurencije. Ja volim kada on mene se krade, volim ljubav sa vukovima, da me raznesu na sitne komade i da me dijele sa kumovima. Ja volim samo kad ljubav je bol, sama im najbolje serviram sto s vukovima, mojim vukovima. Desno krilo je glasalo Viki, Mili i Ceca. To sam i zaslužila, mojim suzama se hrani, kad sam ti ve srce zdrobila, na tebe je sada red da spomeš me na te. Evo ga, dva skočka, Đorđe David i Saša Popović u ekstaznom izdanju, a Valeri nam peva Slobodno me rani, koji inače izvodi pevačica Edita, drugo brže izdanje Devojke iz Makedonije. Ovo mjesto nisam nadala da od mene metar stojiš ti. Noću mate budna sanjala, dok u jastu prištim fališ mi. Šivenje, šivenje! Sad smo tu kao nekada, sve reći suza čutala. Ma šta bre, peva ženo! Da posle toliko godina, srce me opet izdaje. Sve vreme visoka! Slobodno me rani, to sam i zaslužila. Mojim suzama se hrani, kad sam ti ve srce zdrobila. Na tebe je sada red da slojiš me na tebe. Da pred tobom tijelo drhti mi. Očima topiš ko lavina, u glavi mi se vrti stari film. Sad smo tu kao nekada, sve reći su začutale. Devojko. Bravo.
Čestitamo, poslednji glas, šesti, bio je Dragana Stojković-Sanca i ovo je ključan moment. Čestitamo, Đorđ, bravo. Hvala. Imaš sjajnu devojku u ekipi, ona je Valeri Dimkovska, Skoplje, Severna Makedonija, 24 godine. Dobro da čujem, tamo neka rasprava je bila i volim da čujem Mariju šta će kažem. Šta je Maro, kakav je problem? Evo će Bosanac prvi. Onaj koji je na kraju doneo glas, da. Ja sam teška srca dao glas, ali nemam nekakvu preveliku volju niti da obrazlažem ni ništa. Pogubno je da kandidat koji je pjevao iz Bugarske razgovetnije, bolje priča i pjeva na srpsko-hrvatskom jeziku nego kandidatkinja iz Makedonije. Ja ništa, pod milim Bogom, nisam razumio šta. Ti si pjevao... To nema pojma. To nema veze, srećo moja. Ako hoćeš, pjevaj na makedonskom, ja ću se uvijek složiti i reći, vjerovatno treba tako. Inače, ove dvije pjesme, Bog me ubio, samo onaj ko zna o čemu one pjevaju, može sebi da prevede. Ja sam znala da ću devojci da dam glas kada je krenula da peva prvu pesmu. I sam početak prve pesme je po nekom mom ukusu jedino i valjao. Kako je vreme prolazilo, nešto se tu dešavalo. Sa tobom gledala si često u Đorđa, da li je verovatno da tražiš podršku, odobrenje, da li je to što radiš dovoljno dobro i tako dalje i tako dalje. I definitivno je ovo negde ono packa i za tebe i za Đorđe da povedete računa šta radite nadalje, jer je sigurno da ti zaslužuješ da ideš u sledeći krug, da li za šest, možda pre za pet, ali nema veze, vodi računa šta radiš. Čekaj Milija da čujem, šta kaže Milija? Znaš šta, ja se ne bi uopšte složio sa tim. Meni je prva pesma bila fantastična, gledaj, nisam ni pogledao odakle si, nisam uopšte ni čuo to ništa o čemu pričaju. To mi je bilo odlično, a na drugoj pesmi, gledajte, to je taj problem tih modernih matrica gdje ona nema intonaciju i ona se iščupala fantastično, bilo je grešaka, ali to gdje je sve u basu i nema sredine nekog instrumenta, ima tu neka clean gitara koja nešto daje, ali to je jako kratko i to je editovano za intonaciju. Ona se i tu iščupala kako treba. Gledaj, Sunce, fantastična si bila, zasluženih šest glasova, čestitam, bravo. Ceca? Pa ne znam, ja sam uživala u prvoj pesmi, pošto ja i privatno volim tu pesmu od Emine. Kod tebe se čuje, već su moje kolege već ispričale mnogo toga, kod tebe se čuje da ti znaš da pevaš i nije tu problem. Imala si malo problema sa intonacijom, ali moguće da su i pesme takve, pa da nisi bila... da nisi dobro čula ili da nisi stabilna. U svakom slučaju, ti si odličan vokal i mislim da si zaslužila šest glasova, a sada primi ove kritike. Primi kritike, one samo mogu da ti pomognu za dalje takvanje. Pa dobro, Ceco, kaže konkretno, je bila razumljiva, nije bila, ti ideš kako išao oko Kragujevca, udari ga, brate. Vidi, da ti kažem nešto, ja znam te pesme, tako da meni to nije smetalo. Ja ne znam. Razumiješ, on čovek ne zna te pesme. Ali je fantastičan. Mladalački, da. Pa ne, ali zbog Bosanca, vi mentori, trebali bi da birate pesme iz prošlog veka, pa nemojte da uzimate ove moderne. Pa to nema smisla. Nije tačno, nego to, ako je tako snimljena pesma, ne bi niko... Pa tako je snimljena Boske Veru. Onda to ne valja dvije pare. Pa dobro, ona je devojka otpevala kako je Edita pevala i to je to. Kaži Viki. Ja mislim da su Marija i Bosanac... Onda nam priložite tekst. Ja mislim da su Marija i Bosanac zaboravili koji je krug trenutno. Eto sad. Mislim da su oni... A to nema veze, Viki. Da, misli da je u finalu. Za drugi krug, prestrogo. Za drugi krug, prestrogo. Devojka, s obzirom na to, znači, ako je... Ali nije mačno strogo, ako je bilo, znači, šta ćemo da očekujemo u petom i šestom, ako je ovoliko... Viki, jel ti znaš pesmu od Edite? Jel znaš pesmu? Tako se peva pesma od Edite. Pa to, to te pitam. Pa to ti pričam. Ajme ti rec tekst. Ja kažem da su oni prestrogi... Ajme rec tekst. Pa šta se ti kaže? Ajme ti rec tekst. Pa ne znam te. Pa šta si razumio? Zašto se peva tako? Tako se peva i devojka je bilo... Ona kaže pevala kao Edita što peva. Da, mogu ja nešto da kažem? Ne znam ni Edita da pjeva. Tačno i precizno kako je Edita to pevala. Mogu ja da završim šta sam počela? Izvoli mi. To se tako peva. Devojka je bila u prvoj pesmi. Fantastična. Ne peva se tako. Devojka je bila u prvoj pesmi toliko dobra da je glupo uopšte
uopšte. Ali devojka nije imala mogućnost drugu i od koga drugog da nauče ljudi šta vam je. Aman, to je snimljena pesma. Ona je po originalu išla, šta? Devojka je bila, ma nemojte da preterujete. Glavno preterujete kad nisu vaši kandidati u pitanju. Bosanac, da je kandidatkinja tvoja ili Marina, ne biste tako pričali. Ne bi tu našli nešto kako da ispeglate. Znači, sada pričate samo ono što nije dobro. Pored toliko dobrih segmenata i pored toliko dobrih nekih delova koje je devojka odpevala fenomenalno. I sad samo tražimo neku dlaku jajetu. Ali oni ne znaju te pesme. Drugi krug je, ljudi, drugi krug. A što nisi dala kod prva dva kandidatija koji su bili... Tako što nisu bili ni priči njoj. Čekaj, kaži, tišina. Čekaj, Viki. Htela sam također da kažem da nimalo Makedoncima nije lakše pevati na našem jeziku. Ja imam kandidate koji su iz Makedonije i oni imaju isti izgovor slova kao i Bugari, tako da nije lakše, Bosanac, veruj mi. I ja se uopšte ne trudim kao mentor da im to menjam. To ima neku svoju draž i neku svoju lepotu. Drugo kad je draž, ali drugo je kad ne razumijem šta peva. Ja tvrdim da nisam razumeo. Imam pravo da branim svoj stav. Ko je razumeo, nekad je živio. Ukucaj slobodno me ranije od Edite, pa lepo poslušaj, pa ćeš vidjeti. Pa neću da slušam, ja neću da to štima, pa ću pridodajte tekstove. Pa ne može, ona je devojka učila od originala. Tako je. Da, ova pesma ima milionske preglede. E, zato neće do drugi glas kad pjeva tako od mene. Vidi, pa mi moramo da edukujemo i da se dopadnemo i mlađoj publici. Pa malo obojaš, malo Brestica, malo Edita, malo korona, onaj, razumeš? Ne radi se o dopadanju, radi se... Ne radi se o dopadanju, radi se o nečemu što mi ovde trebamo nekad popraviti original. Ceca i Viki su mladalački nastrojeni, a ti, baku, meni je dao moj rad i moje ime i prezime, tebi je Snežana Đurišić, čisto, da vam je publika, molim. Čekaj, Popović, koji je dao? Viki, mi mladi, ti, Ceca, Mili, ja, Đole, mi mladi, pa mi to razumemo. Ali ko je dao Bosancu za pravo da on popravlja stavne originale? Nikomu nije dao za pravo. To je nikomu pravo, oni su snimili ljudi kako su snimili. Meni je dao moj status u muzici i moje položaj zato što znam više od svih vas zajedno. Moj status je moj status. Ali ti ne možeš da čujemo. Čekaj, Viki. Daj da čujemo mentora. Samo moment. Donesi diplomu pa da pričam. Nemoj da kažeš ništa, oće mentora. Donesi diplomu pa da pričamo. Ma to niko vama nije dao za pravo da unižavate status drugih. Ako je jedan snimio tako, sad će Bosanac da izbavlja original. Nije unižavanje. Ne može, ne artikulisan. Vi imate vaš status i to poštite. Ali poštite i status drugih. Od sada kao Ale Cezare. Valeri, sad ćeš da mi kažeš da Edita to peva ispravno. Dobro, pa što ne peva ispravno? Po kojim kriterijumima ne peva ispravno? Ali imaš ono ubarati publici i narodu na takav pogrešan način. Ma to što ti nije tačno. Ajde, idi vežba. Nije tačno. Niko vam nije dao za pravo da vi ispravljate originale što su ljudi nije vam dao. Vi imate svoj status i držite svoj status za sebe. Tuđe statuse, nemojte da unižavate i da omalovažavate, pustite ljude da rade svoj put kako se rade. Ukazujemo na greške, fatalne karijere. Ma jeste, sad ste vi Bogom dani pa vi ukazujete na greške. Nije status, ja ću napraviti statut tebi da naučiš slušat muziku. Ja slušam muziku zato što nije devojka u pitanju, nema bez slušanja. Devojčice, pevala si pogrešnu pesmu. Sve je to tačno. To je original, ali to nije dobro za takmičenje. On je morao da ti promeni drugu pesmu. Ali svakako si prošla i super. Meni je odlično bilo. Odlično. Super. Bravo, bravo. Tako si i ti Popoviću pjevao, pa ti je zato odlično. Šta? Jer i ti ne znaš bolje. Da se ne razumije kad pjeva. Ja sam tako pjevao. Pa ja dok sam pjevao, ti izbio mali Radojica. Jesam. Ali Radojica gdje su ovde vatru uložili, pa ništa neću odlično. I nabijali klinove. I klinove nabijali. Dosta bre, da čujemo mentora. Vidi ova, gde si ti do sad? Daj, digni, digni da vidimo. Ručak, požurite! Večera, večera. Evo, samo da kaže mentor, ajde. Ja bih samo... Gde si ti do sad kad sam te zvala da... Večera!
ajde. Ja bih samo hteo da kažem ovako, da se beskreno zahvaljujem produkciji Popoviću koji su me pozvali ovde, verovatno sa namerom da se negde krene u korak sa vremenom. Što se vidi po rock'n'roll numerama i po ovim numerama koje su New Age. Samo da podsjetim kolege da ako želite da budete u toku sa stvarima, to pre svega mislim na Bosanca i Nanu, morate da slušate i nove stvari, kao što ja slušam narodnjake, da bih mogao da opravdam svoju stolicu ovde. Ljubim te, super si, idemo dalje. Tako je, Valeri, a sad možeš da dobiješ princes trofne. Pa sad kad ste je istipali rukama. Dobro, važi. Ništa, Valeri je svakako zaslužila svih šest i naravno da se zaslati... Tri put sam vakcinisan, opru ruke, sve mora da se zna, sve po pesu.